I šta ćeš obući večeras? Molim? Šta ćeš obući večeras? Večeras? Da. Ništa posebno. Kao i svako večer, što? Kako misliš kao i svako večer? Ja sam mislila da večeras malo posebnije nego obično izlazak sa ortacima. A o čemu pričaš? Ti si zaboravio, jel? Ne. Da. Dogovorili smo se da idemo na pozorišnu predstavu večeras i da izlazimo i da malo posvetimo vreme nama. Da. Ti si zaboravio uopšte da je to danas? Ne. Nisam zaboravio, ali znaš kako. Danas je Liga šampiona. I dogovorili smo se da idemo kod Miće svi zajedno, gledamo večeras i onako smo retko zajedno, znaš, ja, i Dene, Liga šampiona. Ovo smo se mi dogovorili. Sa mnom si dogovorio ovo. Ja razumem tebe, ali ovo je jako bitna utakmica. Znači, ovo je jako bitna utakmica i još smo svi zajedno, ekipa je tu. A predstavu možemo gledati, znači, sigurno će prikazivati do kraja kalendarske godine i možemo otići bilo kad. Zar da, ne? Da, možemo otići u nekom drugom terminu. Ali poenta je u tome da me ispoštuješ i da me staviš ispred ili iza fudbalske utakmice. Koju uzgred rečeno gledaš svake nedelje. Sa njima. I šta ja se trebam? Šta ja se trebam da ispalim ljude? Da im kažem, neću ja. A ja sam prvi sve organizovao i pozvao sam ih da se sakupim. S obzirom da si se dogovarao i organizovao na dva mesta, verovatno ćeš nekog morati da ispališ. Pa sad ti reši koga. Ok. Može ovako. Sredit ću se. Idem do njih pola sata. Čisto da ih ispoštujem i onda se vraćam da te pokupim i stižemo taman na predstavu. Može? Pa moram priznati da si ovaj džentlmensko-drugarski potez dosta dobro smislio. Tako da nemam šta da dodam. Dogovoreno. Okej. Okay.